I Jesteraja, dobrodošli u novi klip, igramo na adrenalinu i idemo na spawn. Nisam igrao dosta vremena Minecraft, nisam ni snimao. Kad god ja napravim klip, vraćam se, ne znam, evo nova epizoda, ja postanem samo pasivni, ali okej, nebitno, šta ću vam ja, nisam čovjek od riječi. Idemo vamo da vidimo da li su ovi likovi šta pokupili, da li ću ja moći išta da pokupim. Okej, super, okej, imam 2 dijamanta. Sad mi samo treba stick. Ok, imam i stick, mada sam mogao ubiti ovu dvojicu. Idemo samo craftati diamond sword i bit ćemo OP stvarno zato što je diamond sword više od mača. Da, to je a vidite moju brzinu craftanja, nebitno. Imam iron chestplate. Prva žrtva ćeš biti ti. Nadam se, ima vas više. Okej. Not bad. Kako dobar CP. Okej, ima li još išta? Imam li FNS? Craftat ću. Okej. To stoji tu, ovo ćemo pobacati. Tako. Izvinjavam se zbog ovog sporog kupljenja i toga. Stvarno sam izašao iz forme, ali šta ću ja? Rekoh da snimim epizodu. Pa nekim slučajima ako uspijem do nove godine stići do 100 subscribera, to bilo jako super, mada ne vjerujem. Jep. Ti si moj. Ne. Ne. Okej, imam ove stvari. Okej. Mislim da sam okej. Da li hoće on tima? Neće. Dođi. Idemo njega chaseat, nadam se da nisam toliko dosadan, mada znam da sam dosadan, ali ne baš toliko, eto. Ja se ne sporim. Teme mi se ne da čitati, stvarno mi je žao, te teme su postavljene prije 100 godina, ja i nikad nisam pročitao, što je zanimljivo jako. Sad, da mi uze tu hit, okej. Mislim da nema šanse, da. Pošto ima običan mač. To jeste wooden. Okej, ovo nam ne treba. Ekstra smo, ekstra super. Ajmo po još žrtava. Velika sreća da na početku dobijete diamond sword. Onda možete lagano killati ostale igrače. I kad dobijete ovako drugi gap, nije to. Tako. Spojimo ovo. Inače možda bude neki novogodišnji specijal. Neću ništa da obećavam, rekao sam možda. Ne znam stvarno šta bi snimao ako budem kupovao neku pirotehniku, nešto. Neke zezancije, ne znam, rakete, vatromet, petarde. Možda to snimim. Ova dvojica bi trebala sada biti dead. Možda to snimim, možda ne, ne znam više, ni ja sam. Ili možda bude nešto oko Minecrafta, neki giveaway, nemam pojma stvarno. Vidjet ćemo, ima još koliko dana, danas je 18, znači još 13 dana. Okej. Jedan. Drugi, super. Okej, imam jedan fishing. Stikovi. Okej. To dropamo. Pokupimo još ovo. Da li mogu ovo zaobići? Mogu. Okej, ima li još negdje koji lik? Evo i, dvojica. Nice. Da je to bio hit. Ne smijem pokazivati mač.
jer će se vjerovatno uplašiti. Tvoj timer haku ili se meni čini, a? Mislim da mi se učinilo, a? Sada sam upao u trap. Bježi. Ne znam gdje je njegov timer. Dobro, evo sad ću. Evo sad ću. On je zapao tu i mrtav je. Timer njegov. Treba nam njegov timer. Pa gdje si, Jarane? Šta ti baš odlučio da umreš? Tako. Ne treba mi ništa. Ne radi charge, bravo. Ajmo dalje. Bravo. Sada mi dođe neko clean up. Inače moram ići jest. Jer sam jako gladan i gotov je ručak, ali evo čisto da snimim. Eno lik. Ok, ne znam koliko sam stvarno likova ovdje riješio. 7. Brate, Ne. To ne je dobro. To ne je dobro. Zašto moraš odmah za taj bol? Ja da te mogu pogoditi, tačno bi te ubio. Što si naporan? Ma da, ja ti uzmem kombo, brate, dok ti to... Brate, koliko srca! Ne, zadnja strijela, nećeš je pojest. Ja ću te chasat, idemo gap. Tu te čekam. Okej, nice. I on je pao. Ne trebam toliko fishing rod u ovim situacijama jer vidite i sami, ne znam šta mi je. Ali naprosto sam beast. Ajmo dalje. Ima li još neko? Gdje je bug? Dosta kilova, super. Idem craftat strijele, mogu spamat na deathmatchu. Ili ću dobiti ih od njega. Ili će on mene zezati. Da, idem craftat. Ok, hvala. Jao, imam da craftam. Imam materijala da craftam gap. A vidite da je dobro čuvat gold. Eto, vidite. Da skupite za goldenke, idete mirno u deathmatch. Hadžija. 30 strijela. Ti si down, pretpostavljam. Ili ću ja biti. Možda ćete se random teamati. 1. Opa. Da, FFA, FFA, gdje si? Pa gdje si, Jarane? Sad ću te samo džaba ubit, a njega ću ostaviti živog. Samo zato što si sa leđa htio doći. Da ideš Mission Impossible. Ajde, dođi ti. Tako, to je to. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi i mi se vidimo u sljedećoj i pozdrav.